Održiva ekonomija, urbani razvoj, zelena i digitalna transformacija, javno-privatna partnerstva, samo su neke od tema o kojima se govorilo na forumu koji je bio posvećen i strategiji pametnih gradova. Međunarodni skup na kome su učestvovali i predstavnici Pirota bio je i prilika za prve korake ka novim potencijalnim saradnjama. Korak ka umrežavanju, ka sticanju novih partnera sa kojima možemo zajedno projektno aplicirati kod delegacije evropski ali i kod drugih donatora, kako bi razvijali Pirot u onom smeru u kome mi želimo. Onako kako smo na, sa tim kontaktima predstavili Pirot, mogu da kažem da smo mi poprilično poodmakli u implementaciji pametnih rešenja u urbenoj sredini, i što se tiče saobraća, i što se tiče ekologije, ali najviše što se tiče energetske efikasnosti, koja je i bila jedan od fokusa na tom forumu. Naravno, nastavljamo u tom pravcu da, da, da da razmišljamo samo sada sa malo većim akcentom na strateški prilaz tim aktivnostima, dakle strategija pametnih gradova, lokalna strategija energetska efikasnost, ušteda na svim nivoima kako bi stvarno bili što manje zavisni od spoljnih faktora, spoljnih uticaja u ovom delikatnom ekonomskom i energetskom trenutku za ceo svet. Tokom skupa predstavljeni su i fondovi, inovativni proizvodi kompanija, ali i primeri dobre prakse iz različitih evropskih gradova transfer znanja koji se dešava na tim forumima i iskustava je poprilično, poprilično značajan za nas. Kao primer videli smo jednu pametnu školu koja, koja je baš sada ovaj, izgriđena u Češkoj. Predstavili su nam sistem kako ta škola sa solarnim panelima a, e, i baterijama koje, u kojima se skladišti ta električna energija ovaj, kao kako će biti samodrživa. Ja sam rekao, pa eto mi to, mi smo sa takvim projektom aplicirali kod EUPRO plus programa i to planiramo za budući dom vojske. Ne kažem da smo dobili taj projekat, ali ukoliko ga dobijemo, znači će da smo mi takve korake već preduzeli mnogo pre drugih u Evropi i da uopšte ne kasnimo sa inovativnošću što se tiče uštede električne energije i proizvodnje iste. Forum pod nazivom Evropska unija, Zapadni Balkan, pametni gradovi organizovan je u Pragu u sklopu predsedavanja Češke Evropskom unijom, a delegacija Pirota učestvovala je u organizaciji Giza iz Bosne i Hercegovine. Osim delegata gradova i zemalja Zapadnog Balkana, prisustvovali su i predstavnici međunarodnih i regionalnih institucija i organizacija.